pokažemo kopnje i sručava nam se kamera, moramo od početka. Evo na brzinu da pokaže oštrinu koplja. Evo svakog koplja oštrina. I kao što smo vam pokazali... Ajde. Evo tako se radi ničake. Nikola, stani sad. Sad vam pokažemo zadnje dve stvari. Ajde, Nikola. Ostavi ničake. Evo vidite Nikola. Znači, Nikola imao deo spajna. Dva noža. Znači, ovaj nož preporučujem da kupujete. Znači, mnogo su dobri. I mnogo ostri. Ja sam si sekao. To je to što se tiče ove. Ćao!